Mi se uputismo u Nove Karlovce kod našeg starog poznanika i prijatelja Voje Ćalića da pitamo kakvo je ovo leto, Voje? Pa ovo je leto za mene jako dobro. Pšenica nam je rodila kao nikad skoro. Isto kukuruz, leto je dobro kad nema grada, pa onda je jako lepo. Prošle godine nam je potukao 100 jutara žita, imali smo od 9 do 10 meteri po jutru. Preživali smo, idemo dalje i takva je poljoprivreda, tako se mora. Koliko je ove godine? Pa bilo je 4 tone po jutru tog, ne znam kako se zove taj balatum i šta ja znam. Balatum, a kvalitet bio dobar, kako ste zadovoljni cenom, šta ste radili, ste skladištili ili prodavali? Pa mi smo napravili neki ugovor da prodamo to tim robnim rezervama, ako to još uspe, a ovo drugo smo ostavili malo za seme, malo smo razdužili dugove i to nam je. Cena s kojom se možete pokriti 20 dinara od robnih rezerva? Pa eto mi, da li možemo, ali moramo, makar se iskupili malo. Evo ovde iza nas kukuruz izgleda veoma dobro, dobro mu je došla ova kiša, kotobanje se polako prazne, odlazi, pojede stoka sve. Pa pojede, imamo i stoke, imamo i svinja sa debeli, uvek imamo svega, pa onda zakoljemo, kad imamo i ne osjećamo, kad ne kupimo, pa i odranimo i tako. Kako kukuruz izgleda, kako vi ocenjujete sad, dobro mu je došla ova kiša? Dobro. Puno dobro, pogledajte vi to. To je samo evo ovako za slikanje to. Ne mogu da se požalim ni malo. Ja mislim da nema sušnih godina, ima sušnih meseci, sušnih dana, ali kad to se dobro narani kako valja, to se preživi posle. Ko je primenio komplet agrotehniku, dao dosta đubriva, možda se nadaro. Jeste, u pitanju su i to, a u pitanju su i sorte. Ima a vi sed. Pa mi sejemo ove pionirove i različno toga, ne sejemo ove naše. 640 ne sejemo, jer smo videli, imali smo jednu njivu ovaku, jednu onaku, pionirovi, 640 je izgoro i pao klip, ovaj opstav. I to me ne može niko da ubedi da je, ma bilo ko, to sam vidio i doživio, a svuda je bilo ista agrotehnika, brazda pored brazda. Koliko imate pod kukuruzom? Pa imamo, možete kazati, 300 jutara. Planiramo 150 vagona da bude za prodati. Sad je sad dobro. Ako bude lepo vreme do kraja, ako ne bude, ako bude. Sad mu je cena 24 dinara, to je, kažu, nikada bolja cena, nikad bolju cenu kukuruza. Pa dobra je, dobra je, šta sad možemo kazati. Mi znamo samo za gore, za bolje ne znam. Ako budemo znali za bolje, onda će na ovo biti malo. Ako ne znam, šta će učiniti.